5 godina si proveo u zatvoru i tamo su te slomili. Pičko jedno! Niko mi nije slomio. U svakom trenutku tačno sam znao ko sam i šta sam. Sjeko sam, izvini. Hoću da probam da ispravim to što... Čujemo se. Ne sviđa mi se ko sam. Kad ovo izvedemo, nećemo biti faktor samo na Balkanu, već u Evropi. Ovo kad se raščuje, ima da nastane haos. Ja sam došao da otvorim firmu. Šta ti tripuješ, bre? Hoću da radi nešto što nema veze s ovim. Ja tebe ne prepoznajem. Ajde, daj da te Borazir napuni sa lovom. Dosta više! Moj posao, moj problem! Šta god da kažem, ne valja, šta god da uradim, ne valja. Šta pričaš, bre? Dala sam ti da vidiš Luka. Hvala što mi daš da vidim svoje dete! Care, nemoj da brineš. Sve je okej. Došli su u moj grad da rade moj posao! Hoću sve da ih pobiješ. Braća su braća, čak i kad se posvađaju. Ne sme da bude rata, bit će problem. Rat nije problem, rat je rešenje. Najbolje što možemo dobiti je da pošalju neko ko zna da nišani, da nas izoverava ljudske, ne da krvarimo tamo tri čuke. Da se nisi ponašao kao strina, ne bi oni mogli tako.